Šuška se da je pevačica Dara Bubamara potpisala ugovor s jednom produkcijskom kućom oko snimanja realitija, a za to je, kako se navodi, dobila pozamašnu sumu. Dara je dobila odličan honorar, čak 250.000 evra. Za tu cifru, pristala je da je kamere snimaju svuda gde se kreće. Već su se dogovorili da je snimaju u teretani, dok trenira, u spa, centru, kod frizera, u muzičkom studiju, dok vodi sina Kostu u školu, na ručku sa bivšim mužem Milanom, na kafi sa drugarom i kolegom Slobom Radanovićem, uveče na nastupima otkrio je anonimni izvor za Informera zatim. Dodao, Dara je pristala da je snimaju 5 dana nedeljno puna 2 meseca. Ona je pravi zvrk, nepredvidiva je i sigurno će reality biti zanimljiv. Ne bi me čudilo da pred kamerama napravi neki skandal ili da potkači neku koleginicu ili bivšeg momka. O detaljima realitija znaće se malo više u budućnosti.